grad, majke, malo se prljavi. I evo nas u taksi kombiju. Čekaj. Ćao, Daki. Čekaj, brate, pa ja si deteve je. Date, Ćao! reci koja milina nema sema. Matori, dajmo sve. Nema ništa. Ćao, Nije odavde došli? Odavde? Tu ga Ne, ovo je prečica. It's fantastic! Yes. Fantastic! Ne znam. Ne znam ja, ne znam. Ovo je Sahara, Allah. A je Bojan. Allah sam. Nemoj mene, dosta mi više. Ja sam samo za slikanje. Ušao da poziram. Danile, ove... Šta je? Ti si nas dvojica. Ja i on. Ojda. Rak četvorka, pa imaju. Vidio sam ju. Ja, znaš šta ne kapiram, brate, to nemaju para ovo na Šta je raz, bre? Smo dali ovo, a? Dali smo mu lovu. To je greška, bre. Da li ste u pare? Ja nisam, brate. Mati ti dao. Zašto? Pa nikad se ne daju pare za preobavljene usluge. Tako, profesore? A nema veze. Ko da si častio pivo. Dobre. Oko 20 evra. 4 evra. 40, 28. Eto, kao jedno pivo tamo kod nas. A jes, majke.